I dobro jutro. Evo novo jutro, novi dan. Krenuli na carinu da predamo dokument za carinjenje. Inače, sinoć oko 11 uveče sam ušao na carinu, tako da danas ne verujem da će biti gotovo pre 6. Carina je dupke puna. Probat ću ako bude mogo neki kadar da uhvatim, da snimim, da vidite kolika je to carina. Uglavnom na carini preko 1000 kamiona. Tako da vam se javljam mnogo kasnije. Pozdrav. Evo jedan fun fact. Stojim sa kolegom i čekamo da predamo papire. I udarili priču gde koji vozi, kuda se kreće. Ja pričam, držim dole azijski deo, misleći držim azijski deo u Turskoj, ne spominjući Grčku i ostale zemlje. Kolega kaže, koga voziš, gde voziš, kako misliš gde vozi? Kaže, ličiš mi na jednog dečka, kaže, snima za YouTube, gledam ja njegove klipove. Kolega Srđan iz Brusa, najjači. Znači, ne mogu da verujem. 10 sati, 40 minuta po njihovom, 9 sati, 40 minuta po našem. Zovu, kaže, gotovi papiri. A uvek se čeka do 6 uveče. Pa odo sad do kancelarije da vidim da li nije aprilska šala u oktobru ili je stvarno gotovo. Jedan mali delić skroz dole i skroz vamo je jedan mali delić parkinga gde staje preko 3000 kamiona na carinu, a puno je dupke sve, nema znači mesta da se parkira jedan kamion, zato valjda nas brzo sad završavaju, jer čeka preko 3000 kamiona još da uđe na carinu. A i danas je neki praznik u Turskoj, pa valjda žure kući, pa da što pre otršavaju. Inače, danas je petak. Sa ovim kolegom sam, malo čas što ste ga videli, sedeli, pili kafu, proveli jedno sat vremena i njega zovu iz špedicije, kažu, gotovo. A rastao smo se, on ode, ko blago tebi, neće večeras mene do 6. Međutim, ne prođe 3 minuta, zvoni meni telefon, kažu, gotovo. Sad odo smo da vidimo da li je stvarno gotovo. Aj pa vidimo se posle. Zvali ste da dođem da je gotovo, manje. Dobro. Nazov profil. Dobro. Profil 6.0. SMS. Euroden. Invoice. Tehnikis. Ustavi kojica. Ustavi kako dođem, dira. 6.0. Kamena tele. I, kao što ste mogli videti, carina gotova. Zamislite, ovdje je trebalo se popeti na peti sprat. I ovaj vidi ženski. Idemo svratimo do prodavnice u nabavku. Što je dobro kad ideš nizbrdo, ali uzbrdo bilo zajebano. E, idemo do prodavnice, kao što rekoh, da se uzme koji je inače. Evo je prodavnica.
Više moje dukserice. Koja li je cena? 500 lira. Koliko to dođe? 20 nešto evra. Crne ruže od pičkova. Ruže. Instalira prsluk, a jakna, jakna ne piješ, u dobra jakna, ovo je žulja. Što ne piješ u cene, ja boja ima taca. Aj pa vidimo se. Evo ljudi, stigli smo u Iran. Al za malo. Evo i naš Pribor. Znači ovdje ima iz Iraka, iz Irana, iz Kazahstana, iz Rusije, iz Ukrajine, iz Moldavije. Sa svih strana i kod kontinenta. Promašio sam parking gdje sam ja parkiran. Sad, valjda sam ovdje negdje. Otišao sam 200 metara niže, sad se vraćam. Sad nađi gdje. I ovo je koda se izvuče ovdje. Evo ga, Roki. E, sad treba se izvući odavde. A kolega stao ispred poprek. Vidiš, i tamo desno. A, dobro. Vidimo se posle. Sad ćemo da krenemo. Da se izvlačimo sa parkinga. Ne može, kurac, ne može. Ne može, ne može. Neće slepa za pomeri kamion. Ja da ne može, nisam lud. Turčin de da mene ubeđuje. Može, može, evo ti kako može. Možda isteramo njega, čoče. Evo da kola ne može da proteraš, da ja proteraš, lepera. Ovo čovjek. Sad je da dokradova Vazduhić. Brzo će valjda. Što ova kamera ovoliko zoomira? Mora deda prvo da pomeri. Deda babu gleda, baba mu ne da. Deda babu gleda, baba mu ne da. Deda, staj.
kociku. A da mi se ne razbeži, stavim je ovdje. Tako, vrati. Sad opo naduva vazdu. Ide pi, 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 pi. Evo me vraća u rikvac. U vikec. Hajde, deda! Deda babu gledam, na baba mu ne dam. A baba mu ne da, baba mu ne da. Sad je opet pitanje da li ću moći, ali trebalo bi da sad može. Braćo moja, sam došao ili sam pošao? Aj sad vamo, jel može? Može. Dobro je, dobro je, dobro je. Idemo dalje. Zvuko smo se, sada čekamo u koloni, ima jedno 10-15 kamiona za izlag, izlaz sa carinom. Aha, idemo! Vidimo se poslu. Zvanično izlazimo sa carine. 110 lira parking carine. Sačuvaj Bože, 110 lira. Evo kad smo izašli. Uče smo se odvojili ovdje desno, sad idemo pravo. E sad ovdje desno, to vidite vi, ja do isključenja na 100 metara. Evo srećom znam, bio sam već. A dobro je, i prvi put kad sam bio nisam pogrešio.
Istanbul. Yes, lap. A mi idemo dalje. Gde se prijavljujem i gde dajem broj telefona i posle oni unose u sistem u toj kućici broj telefona i na telefon dobijam dalje instrukcije kako, gde, šta, na koji parking da idem, kada krećem na granicu i ostalo. Sad ćemo da vidimo kakva sudbina nas čeka, valjda nema kontrole. Pa da, ima, sabilo se neki 6-7 kamiona na vagu. Sad ćemo da vidimo, koliko vidim, ne bi trebalo da je kontrola. Pa da, ima kontrole. Sad je upitno da li zaustavljaju. Nisu valjda ludi. Ni onaj juče nije bio lud, ali na kraju bio lud, pa zaustavi.
A šta je, obraduju se kad vide ovaj srpske table. Pošto se kod mene u Mionici obraduju kad vidu, kad vide ovaj sve druge tablice koje nisu valjevske. Je se dešava to i kod vas u vašem mestu? Sat. Ovo ja idem 4 na sat. Častim ih 1 na sat. Dobro je, nije imalo ovde kontrole. Još postoji jedna mogućnost, na toj kućici gde se budemo prijavili, moguće na toj kućici da bude kontrola. I to je zadnja kontrola u Turskoj. Pa idemo, još neki 20 km. Inače, što se tiče žandarmerije u Turskoj, takozvane jandarme, oni su u Turskoj bog i batina. To su, kaže, deca koja su odrasla u domu. I oni su trenirani i učeni da je za njih sadašnji predsjednik Erdogan je bolo kako ime i komu ga dade, ne znam niti izgovori. Da je sadašnji predsjednik sve njima u životu. Uslovljeni su tako da do kraja života sve im je obezbeđeno, od smeštaja do plate, kaže imaju mnogo jake plate, ali ima jedan veoma važan uslov, ne smeju da se žene, ne smeju da stvaraju porodicu iz razloga da ih sutra neko ne bi preko porodice ucenjivao. I to su veoma mladi momci, većinom u toj žandarmeriji. Znači, oni se pitaju za sve. Ja sam gledao očima jednom prilikom kako žandarmerija bije policiju. Znači, sad, što sam ja imao juče slučaj, što mi je policajac uzeo 200 lira, mogao sam da zovem žandarmeriju i kažem, problem, oni bi locirali poziv, radi na tom principu. Lociraju poziv i bili bi tu za 10 minuta maksimalno. Ne da bi izudarali te pandore, znači, na šta bi im radili. Tako da je u Turskoj, ako se zadesite u Turskoj, bilo kakav problem imate, da vas neko ucenjuje za pare, da vas neko optužuje, da neki problem imate, samo nazovete žandarmeriju, žandarmerija sve rešava. Mnogo su kulturni, jesu žandarmeri, ali su stvarno kulturni i predstavljaju se kao opasni, znači cela Turska ih se plaši, ali su prema nama strancima mnogo korektni. Ja sam imao dodir, imao sam slučaj sa njima, pre neke 2 godine sam se pokvario u Turskoj i ostao sam na sred puta. Žandarmerija je, pritom je bilo 4 sata jutro.
Žandarmerija je stigla za 5 minuta, obeležila mi tu kamion. Ja sam tu stajao na sred puta od 4 ujutru do 8 ujutru, dok nije stigla dizalica, neka šlep služba da me skloni sa puta. Svo vreme su bili tu sa mnom, pritom to je bio mart mjesec, to je napolju bilo duvalo, haos, zima, da se upišaš. Bog zna kako su bili sa mnom, imaš i da pojedeš, imaš i da popiješ, treba li da te odvezemo, samo reci ako treba nešto. E, jedini problem je, slabo im idu strani jezici, pretežno pričaju turski. Ali, na primjer, u toj grupi je bilo trojica, u mom slučaju, momci tu oko 24-5 godina. Samo jedan je pričao engleski. I Bog zna kako ljubazni bili, na kraju čovjek kaže meni, evo ti broj, moj lični, ako nekada budeš imao problem u Turskoj, samo mene nazovi. Što me naravno to oduševilo. U tom momentu nisam ni znao koju važnost u Turskoj ima ta žandarmerija. Tek posle sam saznao kroz priču sa kolegama i sa ostalim. Znači, jednostavno su najjači u Turskoj. Jedini, znači, priča mi jedan kolega što se tiče njihove fizičke spretnosti. Kaže, kolega imao slučaj, ušli mu migranti, on je nazvao žandarmeriju, nije mogao da im objasni gde je. Oni su locirali poziv, za 10 minuta su bili tu. Došli kod njega, kaže, otvori prikolicu. Kolega je otvorio prikolicu, imao je natovarene neke palete tipa nekih 60 cm visine od patosa. Kaže, taj žandarmerac je iz mesta je, kaže, skočio i na paletu. To je, znači, 1,20-30 m visine. To, toliko o njihovoj spretnosti. Vidimo se posle. I evo, polako se približavamo toj prvoj čuvenoj kućici gdje se prijavljujemo. Evo ga i semafor, ovaj more rada. Tedoh reći, odmah posle semafora se prijavljujemo za dalje instrukcije. Nadam se da se ne čekaju dugo poruke, jer kolega je čekao 6 sati u prvom parkingu i 5 sati u drugom parkingu, znači 11 sati. Sad se nadam da neću ni ja duže čekati. Valjda se ništa nije promenilo. Dobro, pošto je petak, većinom Turci kreću masovno, svi da idu prema Evropi. Moguće da se popriju sati čekanja, ali opet ima druga stvar. Pomenuo sam, danas je kod njih neki praznik veliki. Sad moguće da zbog praznika dosta njih će da odustane i da ostavi da krene sutra. E, opet, dosta Turaka radi na taj princip da doteraju kamion na granicu, da se prijave, ovdje čekiraju i dok čekaju tu poruku i to, da se vrate kući do Istanbula ili već u koji kraj Turske žive. Ne bi to dalje to 300 ili 500 km do kuće, ali jednostavno da ne gube vreme. E, to ako rade, onda mi smo u problemu. Što više kamiona dođe na granicu, to više vreme se produžava i to više mi čekamo. Tako da nije dobro. I evo, stižem, ima 2-3 kamiona ispred mene koja čekaju da se prijave. Nije strašno, inače zna da bude kolona i po 3 km kolona kamiona za čekanje na prijavu. Tako da, sad ću da pripremim papire, šta treba. Za prijavu. To je dokumenti i broj telefona. Valjda to beš, ja mislim da to.
to dvoje. Nisam bio, ima dva mjeseca, zaboravio sam. Ali dobro, brzo ide prijava, evo ovaj već je završio. Samo nadam se da neće mi ovaj pogrešiti kao prošli put broj telefona. Iz razloga što prethodni broj telefona mi je bio sličan kao ovaj. Trepio je broj telefona. E sad, idemo na parking prvi, da se parkiramo i da čekamo sljedeću poruku, gdje će nam reći da idemo u sljedeći parking, takozvani parking pager, i opet posle tu čekamo poruku i onda kretanje na granicu. E sad se približavamo granici, možda biramo parking, može i ovdje s desne strane, može s leve, možda stanem na sred puta i da stojim. Ne moram, možete da idem na taj sad prvi parking, ali opet radi sigurnosti i kamiona i da ne bi razmišljao o kaznama, da mi ne piše policija i da ne bi razmišljao o migrantima da li će ući, jednostavno. Jeftinije je ići na parking mnogo i ne razmišljati. Platiti parking i čao! Kako se to namesti? I traktori idu ovi s nekom zelenom rotacijom. Inače ovdje rotacije u Turskoj ne možda pohvataš. Neki imaju plavo, plavo-bele, neki plavo-crvene, neki žuto-bele, žute crvene, svi razni boja rotacije imaju. I sad ti znaj ko je šta i zašta je. Naopak. Evo, konačno se odvajamo za parking, idem da se parkiram, pa idem šišanje i malo trošenje para. Šime! Čer pod kamion. Je prošao, valja je prošao. Nisam čuo da je nešto tako meknuo. Mesta ako hoćeš. Ima mesta na parkingu za još 200. Da, uzemo tiket. Kad stane na sred puta, znaš šta? Gledaj ti čovjeka. Pa šta si stao na sred puta? Ne smijem ja psujem na YouTube-u. Koliki je parking ti stao na ulazu? Marmune. Evo polu prazan, neće ovo dugo čekati. Možda maksimalno 10 sati. A možda ne i toliko. Jer imam mali vamo mjesto gdje se ja uvek parkiram. Bude bilo, to će da bude ekstra, onda je hladnjača, neću da je hladnjača, će mi drnda non stop pored glave, to da slušam.
između Albanaca, ma jo, kakvi Albanci. Budem ja ovdje što... Sigurno, sigurno. E pa, stigao smo rođaci. Vidimo se posle. E, odok sada se šišam, da se brijem. Odok poslije u prodavnicu kupim neke delove za kamion. Idem da doručkujem. Sad vidjet ću šta ću vam snimiti, da li ću snimiti sve i da će mi biti dozvoljeno svugdje ja snimim. Ali jednostavno da se ubije vreme dok se čeka poruka. Da, obavezno i posle šišanja i tuširanje. Da napravim ja od sebe malo čoveka. Da ličim na nešto. Vidimo se. E, posle. Evo, sila je parkirana. Mi idemo prodavnicu. Idemo da se šišamo. Će bude prvi posle. Da se uplašite. Sad sam kao onaj, kako beše, Joker. Jel Joker? Sad je zajebano, ovo se suši, ja ne mogu da pričam. Sačuvaj, možda sam sebe vidim u mraku, ja bi se uplašio. Naopako. Dobio od ljudi čaj, sam dobio, vidi. Popijem čaj dok čekam da se ovo osuši. O, ljudi moji, ovo zajebano. Ovo prvi put stavljam u život. Nije lako ovim ženama.
Joj, ali ovo zateže, ali ovo treba ovako. Strašno, strašno, majke. Ne mogu da pričam, kao kad ideš kod zubara pa ti pod anestezijom. Ne mogu da se nasmejem. Ovo se skoro osušilo, viš kako slabije suši ovdje gdje mozak. Mislim, ako je tu mozak. Šuplja glava pa promaja, pa brzo suši. Naopak. U Bože, sad. Vidite, posle šišanja, brijanja, maska, pranje kose, pranje cele glave, spaljivanje ušiju, prijanje nosa, kako se već to kaže, trimerisanje. Svo to zadovoljstvo je koštalo 150 lira. Podelite sa 17, dobro, ajde, sa 18 lira, dobit ćete koliko evra. E, sad idemo da uzemo nešto da jedemo. A posle tuširanje i dalje. Bravo, brate. Jedan. Hvala. I ljudi, to bi bilo to za današnji vlog. Možda i za ovo putovanje. Razmislit ću još uvijek da li će biti možda sutra uveče još jedan vlog. Iz razloga što ste već to sve vidjeli, samo sad je u kontrasmeru. Izlazak iz Turske, ulazak u Bugarsku, a vidjeli ste izlazak iz Bugarske, ulazak u Tursku, pa putovanje kroz Bugarsku, to ste isto vidjeli od, u jednim vlogovima, jednim od vlogova, pa slijedi izlazak iz Bugarske, ulazak u Srbiju, i to ste vidjeli samo u kontrasmeru, sve isto, tako da ne znam, ako budu neki dešavanja, možda bude još jedan vlog. Uglavnom, bit ćete obavešteni. Danas smo sve završili šta je trebalo. Carina je završena, vidjeli ste, došli smo na granicu. Sad još uvijek trenutno čekam onu prvu famoznu poruku da idem u taj parking pager gdje ću sačekati drugu poruku da stigne i onda krećem u prelazak granice. Za to vrijeme otarašeno je šišanje, kupovina i sve ostalo. Sada slijedi odmaranje i čekanje te poruke. A vi, ako vam se svidio video, znači da ne ponavljam, a i da ponovim opet, udarite like, share, subscribe i famozno zvonce. Kad kažem zvonce, sad će se neki nasmeju. Gledali smo analitiku i to ponavljamo u svakom vlogu. Od 100% koliko gleda, samo 20-25% je udarilo subscribe. A vi ostali udarite i vi subscribe, učinite dobro delo. Ako vam se nije svidio video, isto sam rekao, sve isto radite, samo drugim tempom. Obrnuto. A do daljeg viđenja, ćao!